Pozdrav svima i dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu ta famozna rđa u pšenici. Prethodnih dana je na internetu osvanuo snimak gde čovjek ide i kosi pšenicu. Iza nje ide žuti oblak od tih spora, od same rđe. Tu, u tom snimku, postoji jedan nedostatak, a to je konkretan opis. Ta pšenica se koristi za senažu i u 99% slučajeva ta pšenica nije tretirana fungicidom. Zato je tu došlo do toliko jake pojave same rđe. Svako ko je zaštitio pšenicu kada je bilo vreme raditi prvi tretman zaštite i od korova i od insekata, u 80% slučajeva neće imati probleme sa samorđom. Tako da nemojte žuriti sa tim, a pojavila se rđa, čovjek na internetu je izbacio, katastrofa, već su sve kuće počele da pričaju o tome kako je rđa napravila strašne probleme. Nije rđa napravila strašne probleme, vama su veliki kapaciteti tih fungicida i vi morate negde da prodate to. Nažalost, ali tako je. Tako da ljudi, obiđite svoje njive, pre svega proverite da li ima rđe na njima, ako ima prskajte, ako nema čekajte cvetanje, to će biti kroz nekih desetak dana, tako da nema nikakvih problema i nikakve žurbe. E sada nešto malo i o tom patogenu. Sama lisna rđa, nju prouzrukuje gljiva pod nazivom Puccinia striformis. Lisna rđa spada u najraširenija oboljenja na samoj pšenici, to jest svake godine se javlja u manjem ili većem broju na pšenici. Stalni je njen pratilac i nekada proizvodni gubici mogu biti i do 100%. To je naravno problem, svako ko je 2014. godine imao pšenicu, osjetio je na svojoj koži šta je rđa i koje ona probleme može izazvati. U našoj zemlji rđa je široko rasprostranjeno oboljenje na samoj pšenici. Sama rđa prezimljava na tim žetvenim ostacima, na toj samoniklej pšenici ili na korovima koji se nalaze na obodu njive. Zato je pod jedan, na samoniklej pšenici, neophodno poštovati plodored kada gajimo pšenicu. I pod broj 2, voditi higijenu o samom polju, zato što se može održati i na travama koje se nalaze van njive, tako da je i higijena pored njive jako bitna stvar i o tome se mora voditi račun. Evo, ja sam nekih 20 minuta išao po ovom žitu, ugazio sam jedno 10 ari, ali nema veze. I našao sam samo jedan list koji ima dve tačkice od rđe. E, sada je vreme da tako kažem da objasnim i gde i kako i šta se javlja. Sama rđa se javlja na licu lista u vidu tih narandžastih tačkica koje se nalaze na samom listu, pa liči na rđu, pa je dobila po tome i naziv rđa. Napada kompletno cijeli list i štete mogu biti velike po same biljku, smanjuje se proces fotosinteze, samim tim nalivenost zrna je manja, zrna su štura i hektolitar je niži je sadržaj proteina i samim tim mi smo u toj godini u velikom gubitku. Zato rđa nije ni malo naivna stvar kada se stvarno javi u velikom procentu i zarazi žito. Jači napadi te lisne rđe mogu se očekivati posle blage zime, jer nivo zaraze zavisi od uspešnosti preživljavanja parazita na tim mladim biljkama. U proleće pogoduje vlažno i toplo vreme i temperature koje su nekih 15 do 20 stepeni. Sada su idealni uslovi za napad rđe. Temperatura je, kao što se može zaključiti po majici, negde oko 20 stepeni, vlage je na pretek, bilo je i noćas kiše, tako da su ovo idealni uslovi za napad rđe. Kada su vremenski uslovi idealni, inokuluma u polju ima uvek, kao što smo rekli, zato što se sama rđa može održavati i na samoniklim pšenicama i na nekim korovima, a korova uvek ima na obodu njiva, kao što i ovdje. Ja sam oprskao polako vene,
ali ima inokuluma. Samim tim dolazi do zaraze. Patogen sam se može preneti i vetrom, što znači da se može prenositi i na veće udaljenosti, zavisi od snage samog vetra. Loša situacija je da je u mom kraju bilo jakog vetra pre nekih 3-4 dana, samim tim inokulum je rasut po celom polju i svuda će biti rđe, u zavisnosti od, na napad će zavisiti od toga da li ste uradili prvu zaštitu pšenice ili niste. Ko je uradio, u 80% slučajeva nema problema nikakvih sa rđom, ali obiđite svoje pšenice, ništa to nije teško, ništa to nije komplikovano. Zašto kažem da obiđete obavezno pšenice? Zato što je ova faza trenutno u fazi predklasanje, klasanje i nalivanje zrna, to je najkritičnija faza što se tiče napada same rđe. Jer ako rđa napadne u tom periodu, ovaj list koji je kod mene u ruci, bit će žut, samim tim dolazi do nekroze, opadanje samog lišća, smanjuje se proces fotosinteze, biljka nema dovoljno hrane da napuni klas i zbog toga nastaju oni šturi klasovi i zrna koje su jako loše kvaliteta. I evo nas pri kraju samog videa, pa je vreme da kažem koje su to mere koje trebamo sprovesti da bi smanjili napad same rđe. Pošto smo u prethodnom delu videa čuli da se rđe javlja svake godine u zavisnosti od vremenskih uslova. Prva mera, preventivna mera, je higijena samog polja. Rđa se održava, da tako kažem, prezimljava na samoniklej pšenici ili na korovima koji se nalaze na obudu njive, zato je jako bitno da na pšenici, to jest na polju pšenice, imamo samo pšenicu i nemamo ostale korove i samim tim smanjimo procenat inokuluma i teže će doći do napada same pšenice. Druga mera koju trebamo poštovati jednostavno, a to je vreme same setve. Jako je bitno da pšenica uđe fiziološki zdrava u taj proces prezimljavanja, da tako kažem, same zime i dosta je bitno da je ona u dobroj kondiciji. Kada je pšenica u dobroj kondiciji, na proleće ona će bez problema prevazići sve probleme i stvorit će, da tako kažem, prirodnu otpornost prema rđi, bit će jača i rđa će teže napasti tu pšenicu koja je u dobroj kondiciji nego pšenicu koja je u lošoj kondiciji. Rđa će u toj pšenici gde je jednostavno loša napraviti strašne probleme, pšenici da je dobra napravit će probleme u nekim godinama, ali ni približno kao na pšenici koja je kasnije posađena, koja nije bila dovoljno fiziološki pripremljena za samu zimu. Pored svih tih preventivnih mera koje mi možemo koristiti da bi smanjili napad rđe, kada dođe do samog napada rđe, nažalost, dešavalo se i desit će se i ove godine na pojedinim njivama, obavezan je fungicidni tretman što ranije, zato što se brzo širi sama rđa i tretman mora biti urađen u roku od 2 dana maksimum kada se primete simptomi rđe. Neki preparati koje možemo koristiti su na bazi azoksistrobina, proteokonazola, tebukonazola. Tu imamo razne preparate, da ne pominjem sada Pilon Plus, to je prvi Falcon, Forte, to su neki od izbora, Delaro. To su svi preparati koji jako lepo suzbijaju rđu i nakon tretmana tih fungicida nećete imati više nikakav problem što se tiče same rđe. I to bi bilo sve što se tiče današnjeg videa, nadam se da je sam video bio zanimljiv. A mi se vidimo u nekom od sledećih videa. Pozdrav i živi bili!